Dobrodošli u 10 zapanjujućih činjenica o svemiru. 1. Da li ste znali da svetlost sa Sunca putuje do Zemlje 8 minuta i 20 sekundi? To znači da kada pogledate u Sunce, što nikako ne treba raditi direktno, vi zapravo vidite kako je ono izgledalo pre više od 8 minuta. Ako bi Sunce nekim čudom istog trenutka nestalo, mi na Zemlji bismo to primetili tek nakon 8 minuta i 20 sekundi. 2. Da li ste znali da postoje hiperbrze zvezde koje su izbačene iz naše galaksije? Kada sistem od dve zvezde prođe preblizu supermasivne crne rupe u centru Mlečnog puta, jedna zvezda može biti uvučena, dok se druga katapultira ogromnom brzinom, ponekad i preko 1.000.000 kilometara na sat. Ove zvezde putuju tako brzo da će na kraju pobeći iz gravitacionog polja naše galaksije i odlutati u međugalaktički prostor. 3. Da li ste znali da je jedan dan na Veneri duži od jedne godine na Veneri? Venera se okreće oko svoje ose toliko sporo da joj za jedan okret, jedan dan, treba 243 zemaljska dana. S druge strane, krug oko Sunca, jedna godina, pređe za samo 225 zemaljskih dana. To je jedina planeta u našem sistemu sa ovakvom neobičnom karakteristikom. 4. Da li ste znali da će se naša galaksija, Mlečni put, jednog dana sudariti sa susednom galaksijom Andromeda? Ne brinite, to se neće desiti još za oko 4,5 milijardi godina. Zbog ogromnih razdaljina između zvezda, malo je verovatno da će se zvezde direktno sudarati. Umjesto toga, dve galaksije će se spojiti i formirati jednu novu, džinovsku galaksiju. 5. Da li ste znali da u svemiru postoje planete lutalice, koje ne kruže ni oko jedne zvezde? Ove usamljene planete putuju same kroz mrak međuzvezdanog prostora. Naučnici veruju da su nekada bile deo zvezdanih sistema, ali su izbačene usled gravitacionih sila. Procenjuje se da ih u našoj galaksiji ima na milijarde. 6. Da li ste znali da neutronske zvezde imaju neverovatnu gustinu? Neutronske zvezde su ostaci masivnih zvezda. Materija u njima je toliko sabijena da bi samo jedna kašičica te materije težila kao cela planina na Zemlji. Nekoliko milijardi tona. 7. Da li ste znali da svemir ima miris? Iako je svemir vakum, astronauti koji se vrate iz svemirske šetnje kažu da njihova odela i oprema imaju specifičan miris. Opisuju ga kao mešavinu mirisa vrućeg metala, dima od zavarivanja i baruta. 8. Da li ste znali da vreme usporava u blizini crnih rupa? Prema Einsteinovoj teoriji relativnosti, izuzetno jaka gravitacija crne rupe iskrivljuje prostor i vreme. Što ste bliže crnoj rupi, vreme za vas protiče sporije u odnosu na nekoga ko je daleko od nje. 9. Da li ste znali da postoji planeta za koju se veruje da je napravljena od dijamanta? Planeta nazvana 55 Cancri E je dvostruko veća od Zemlje i kruži veoma blizu svoje zvezde. Zbog ogromne temperature i pritiska, naučnici veruju da je njena unutrašnjost, bogata ugljenikom, kristalizovana u ogroman dijamant. 10. Da li ste znali da u svemiru pada kiša od stakla i gvožđa? Na nekim egzoplanetama vladaju ekstremni uslovi. Na jednoj planeti, HD 189.733b, vetrovi duvaju brzinom od 8.700 km na sat, a kiša pada horizontalno i sastoji se od čestica silikata, praktično stakla.
Na drugoj, VASP-76b, toliko je vruće da gvožđe isparava, a zatim se na hladnijoj, noćnoj strani kondenzuje i pada kao kiša od tečnog metala. Hvala na pažnji. Doviđenja.